u osnovnu školu Rade Drinac. Krenite pravo, a zatim skrenite u prvi hodnik sa leve strane. Još nekoliko koraka i tu ste. Učionica 38. Ovde je sve počelo. 1. septembra 2011. godine prvi put su tu zakoračili mali petaci. Zauzeli svoje mesta i s nestrpljenjem čekali da po prvi put vide i upoznaju svog razrednog starešinu. Osobu koja je trebala da zameni učiteljicu Anicu. Zvonilo je. Zatim je u 38. ušla tamno obučena žena crvene kose. Bez reči prišla je katedri i spustila svoje stvari. Delovala je jako strogo. Prva misao svakog od nas bila je da li je moguće da je ovo naša nova razredna. Niko je nije tako zamišljao. Dok smo pokušavali da se naviknemo na našu novu razrednu, čulo se kucanje na vratima. U učionicu je ušetala vedra žena plave kose sa širokim osmehom na licu. Ko je sada ovo? Svi smo se pitali. A onda je rekla: Dobro jutro, deco. Ja sam Vesna Janković, vaša razredna sledeće 4 godine. Svi smo bili zbunjeni. Sve ovo je bilo tako čudno i delovalo tako nestvarno. Ali stajala je ispred nas, u beloj haljini sa cvetovima i osmehom koji nije skidala sa lica. Sasvim stvarna, Vesna Janković. U zadnje vrijeme na vrata neko dođe i pokuca ko nepozvan gost. Ponoć prošla, jutro daleko, vidim prošlost. Vidim prošlost. I nema sumnje, oči su tvoje. Znam te dobro, znam te na pamet. Taj pogled kosa na kamen. Tvoj pogled samo je flet. Tako lijepa, tako lijepa, tako lijepa. Ja imam neke fore, da na te ne mislim i ne vidim sud. U kalendaru mome postoje stranice kad nemam kud. Puno je vremena prošlo, gdje me takneš tuču strasti. Kad ništa imali nismo, nismo imali nas. Biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je? Kad god se sretnemo, uvek se zalije. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca. Gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije. Uvek se završi s nekom od naših pesama.
da smo živi i zdravi još godina sto, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuvi za čas. Za moje drugove ja molim vetrove, za puna jedra. Izvinite, profesore, mogu u WC? Ne može, Bulate, sad će da zvoni. Čije noge danas nikuda ne žure, one što su jedva stigle do mature, čije noge... Nikada ne prolaze, neka nas ne rastave, godine što dolaze, samo prve ljubavi. Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju drugovi. Zadnju ću suzu za tebe, ti se priseti bar nekad na mene. Da bežimo i lutamo, na zadnje dva časa da svratimo, da se setimo kako je bilo pre. Noća se rastajemo svi, u srcima ostaju drugovi. Zadnju ću suzu za tebe, ti se priseti bar nekad na mene. Da bežimo i lutamo, na zadnja dva časa da svratimo, da se setimo kako... Jednom odleteće ptice, ulice naše ostaće bez sunca. Čovek ispratiće ženu, dugo na vetru on stajaće sam. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku srce samo kaže, ja ću se vratiti. A sad adio, a sad adio, i ko zna de, i ko zna kad. A sad adio, a sad adio, i ko zna. Za sav vaš trud. Hvala na ukazanom razumevanju. Hvala za brigu. Hvala na svaki opravdan čas. Hvala na svaki put kad ste nam progledali kroz prste. Hvala što nikada niste odustali od nas. Hvala za svaki pomerni test. Hvala što strpite. Hvala za sve što ste činili za nas. Hvala što nas nikada nećete zaboraviti. Hvala vam što nas branite od svih. Hvala za svaki savjet. Hvala što ste uvijek bili uz nas. Hvala na podršci. Hvala što ste nam bili kao majka. Hvala za svaku poklonjenu ocenu. Hvala za svaki osmijeh. Lajk.
Hvala što ste nas gledali kao svoju decu. Hvala što nas i dalje volite. Hvala što ste u 4 godine izabrani i budete rade na 4. godinu. Hvala za sva vaša odricanja. Hvala za najljepše 4 godine. Malo.
a vikala sam nadam kada se ljutila na vas, jer ste radili loše tebi. Kad ste ne želi šacova, kad niste učili, kad ste radili loše tebi. Nastavnici su preživali, preživat ćete i vi. Nama će sve da bude žao, ali vama će biti još ranije, tako da ćete u septembru dolaziti, da vidimo. Najvažnije od svega jeste da vi upišete ženje od škole. Da budete živi, zdravi, da budete srećni. Želaju vam šerstja, zdravlja, rada, uspjeha u čovide i kanješna, mnoga, mnoga ljubvi, ljubvi za radih ljudi, vaših roditelji, vaših podružnosti, vaših druzijej i kanješna, пора влюбляться, но осторожно, когда влюбляетесь. Этот или эта не должны быть красивыми, но должны быть хорошими людьми. Пусть он сама добро научила русских, мне потребно же переводить, а в каком случае, не заборовите вы, хотите иметь русский в средней школе, da ni pod kakvim kukama ne priznate. Ko vam je to dao? Ne, ne, šalim se, naravno, imam već baba onih koji su sjajno naučili moj predmet, a oni koji nisu, pa Bože moj, važno je da znate da na rusko kažete kako se zovete i da ste zapamtili da ime vaše razredne znači proleće. A ja vam želim da vam proleće bude u životu Pa da li će razredna da tu seće duga i da vidimo film?
Thank you.
Da, da, podijet ćemo. Da, da, Branko pade. To podigni gore i ono kaže. Ja bez njega. Samo da se postavim, čekaj.